Restoran Don Gedža svoju priču započeo je 2005. godine na Dorćolu, a cilj je bio jasan, da se pravi najbolji roštilj. Klijentela je bila razna, od običnih radnika preko novinara do visokih funkcionera, a privlačio ih je upravo specifičan meni osmišljen od strane vlasnika Slaviše. Sve do juna 2021. godine Don Gedža je poslovao na Dorćolu, ali kako se Beograd gradi, lokacija na kojoj se nalazio predviđena je za rušenje, pa Slaviša svoju priču o Don Gedži seli u Ugrinovce. Na samo 3 km od autoputa Beograd-Zagreb, u blizini aerodroma Nikola Tesla, nalazi se ovaj restoran, koji, kako kažu, ima najneobičniji roštilj u Srbiji. Upravo je meni u kojem se nalaze Koma Sutra, S300, Suhoj, Gedžosterol i slični nazivi, privukao ekipu gastromaratonca, ali pre svega spoj roštiljskog mesa i voća. A o čemu se zapravo radi, otkrivamo u ovoj emisiji. Ovo je gospodin Slaviša, ili poznati kao Don Gedža, recimo. Tako. Pitanje, već prepoznatljivo, kako je se počelo? Pa, 2005. je počelo, ali ne na ovoj lokaciji, nego na Dorćolu. Tata smo startovali, jedna mala kafanica u dvorištu, pa od nule krenuli, evo, posle 16 godina smo bili dole i sad od pre 3 meseca smo se preselili na ovu novu lokaciju. Ali se kaže Dorćol ili Dorćol, kako ne kaže? Pa kako kad, ali je Dorćol malo onako popularniji naziv. Dobro. Ili Dorćolac. Dorćolac. Kad se za neko kaže. Ja sam bio naturalizovani Dorćolac. A odakle ste ti poreklom? Ja sam iz Batajnice, živim na Busijama, a restoran u Ugrinovcu. Tako da sam u nekoj vrsti berbunskog trougla u ovom kraju. To treba povatati. Po čemu je vaša kafana prepoznatljiva? Prvo da kažem da su mi ovdje došli na preporuku par ljudi koji su veliki gurmani. To je ono što je bitno. E sad, vi recite, po vama. Pa, ono što, po čemu smo mi prepoznatljivi je roštilj. Znači, mi smo to doveli, ajde da kažem tako da se ne hvalim mnogo, ali doveli smo do savršenstva. Znači, to smo usavršili, nemamo nekih drugih jela, sem roštilja, vrlo malo, ali to što radimo, radimo stvarno na vrhunskom nivou i ljudi to prepoznaju. I evo, pokazati da smo se preselili na novu lokaciju, nama ljudi iz Beograda dolaze ovde, pošto smo otišli odande i mislili smo da možda neće zbog daljine, međutim ne predstavim problem, dolaze i dalje kod nas. E sad, mi znamo za vas i kad ste bili na Dorćolu, čuli smo našeg već dobro poznatog druga Dekija, velikog gurmana. Za one koji ne znaju, recite vašu lokaciju, novu. Nova lokacija je 3 km od autoputa Beograd-Zagreb, kad se krene od Obanovačke petlje ka Batajnici i Ugrinovcima. Znači, posle 3 km s leve strane je veliki parking i restoran, da to može da se svrati i da se proživa. I da se uživa. Upravo to, da se proveri kvalitet, pa neki ljudi sami kažu, to je ono... Najmerodavnije. A nama inače, kao što ste i vi došli, ljudi najviše dolaze po preporuci. To je jedino merodavno. E sad, vi imate baštu, to smo videli, imamo jako lepo baštu. To je skoro završeno. To smo mi, znači, celo dvorište smo pretvorili u baštu, mesto da uz dobru hranu imaju i dobru poziciju, da mogu lepo da uživaju u tom našem starom voćnjaku, napravili smo neke letnikovce, tako da posebno da ljudi mogu da sede porodično, poslovno, kako god, uglavnom mesto za uživanje. E sad ono što je nama zapalo za oko je, vi imate roštilj, neki bi rekli klasika, svuda ima sjede roštilj, ali ovo mesto nije klasično. Po čemu? Vaš meni je nevjerovatno drugačiji, kažete roštilj, ali roštilj sa voćem, recimo. To je nešto što smo bacili nakladno kao kažem, neki trend u ugostiteljstvu, a mi smo to iskoristili da ovaj naš tradicionalni roštilj oplemenimo sa nekim voćnim ukusima, tako da imamo neke pljeskavice i sa suvim šljivama, suvim kajsijama, urmama, smokvama. Onda ovaj klasičan uštipak koji je gurmanski uštipak, isto tako smo stavili, tako da je to nešto što... Brusnica, šljiva. Brusnica, aronija, znači ima desetak vrsta tih proizvoda i ljudima se to dopada. Taj ukus
ono klasičnog roštilja sa tim suvim voćem. E sad ono što je isto što mi se svidjelo, imate naše velikane, Mihajlo Pupin, vamo sviđa sliku, Milutina Milankovića, Nikola Tesla. Nikola Iza. Da. Pa, najbolji sa najboljima. Najbolji sa najboljima. E sad, da li bi mogli da idemo u prostoriju vamo? Vi ste rekli da vi volite pišite stihove. Tako je. I oduševilo me to što sam vidio da svaka slika tamo koja je u prostoriji koju ću vidjeti, vi ste stihove napisali. Jesam. Ajde pogledajte. Ajde. Izvolite. E, hvala. Ovo je kao ovdje, vaš mali muzej. Ovdje je još jedan najbolji. Čekamo još tu 21. Inače imamo neki dodirni tačaka sa njegovom porodicom, tako da je on isto zauzeo svoje mjesto. Oni treba da zauzme mjesto. Čekamo 21. titulu i ovaj broj 1 će da se onda bude pravi. E sad, ovi stihovi, evo, Aca će da snimi. Svaki ovdje stih koji je napisan, vi ste napisali. Nisu jedini, ima ih mnogo, ali to je, nekako smo ove naše likove iz filmske industrije i bilo koje povezali sa Šajkačom i Opancima. I kao da su naši gosti. Znači svaki stih inače na neki način i promocija restorana. Pinokio osmislio jedan novi štos, kada Geđi lepo priča, ne raste mu nos. Znači da ne laže. Aco, snimi ovo za Chuck Norrisa. Kako? Ajmo, pročitajte vi, bolja vam dikcija. Chuck Norris kod Don Geđe dođe svako večer, a Roštilj se od straha sam priprema i peče. Originalno, nema šta. Ovo su sportiste. Sportski deo gde su naši sportisti koji su i dolazili kod nas iz određenih sportova, dolazili su i u Dunavsku dole, tako da smo i njima posvetili ovaj jedan deo. Evo, nešto sam video, pošto sam ja igrao nekad rukomet u Zvezdi, za rukometaše. Naši rukometaši koriste pamet, pa kod Don Geđe treniraju rukomet. Sve što vešto rukometnu, odmah naprave facu sretnu. Posle ću ja da, nadam se, pravim sretnu facu. Aco, šta misliš? Nadam se da ćete biti sretni. Aco voli te kombinacije slatko-slano. Evo, da, za desert. Ajde, kad smo kod naše druga Aca, šta imate za desert? Vidimo smo da ne komplikujete mnogo. Ne, tri stavke su. Stvari četiri. Baklava, urmašica i orasnice. I ovo je klasika, ko što svi restorani imaju palačinke. Da. Palačinke sa više ukusa, to je... 16 godina ste rekli da postojite. Tako je, 2005. Sad je 2021. 16 godina, punik smo u ovom poslu. Šta je bitno za dobar roštilj? Evo, ljudi misle kao, dobar roštilj ima svuda. Mi iz našeg iskustva kažemo da nije svuda dobar roštilj. Šta je? Dobar roštilj, ja to zovem sveto trojstvo. Znači, sveža hrana, dobar ćumur, znači nije svaki ćumur isti, i onaj ko radi na roštilju. Ja imam sreću da imam dobre devojke koje to rade i to su testi, bilo koja od ove tri stvari koja ne ispunjava, roštilj ne može biti. Znači jedan da fali, nije to to. Znači sve to trojstvo, ćumur, sveža hrana i onaj ko to peče. E sad, ko je sastavljao ovaj meni? Imena? Imena, malo imamo taj neki, zovemo ga otkačan meni. Stavili smo malo, igrali smo se sa... Evo, Aco snimio ovo. Koma sutra. Koma sutra. To je mešano meso od 2 kg. Sigurno, posle tih 2 kg neko bi sutra morao da bude u nekoj vrsti kome. A menio bi poze. Ovo su trojka bez kvaske. Tako je, sva tri jela su, nema kosti. Znači, čisto meso. Kao kod ovoga, baci kosku, znači kremenadla i vrat, kad se pojedu, koska se baca. Ja ne znam da li sam ja malo zastranio, ali ja kad kažem trojka, ovo pomislim na nešto drugo. Ovo puta je trojka tri pojeda. Dobro. Zbog onih sportista tamo košarkaš. Ima Suhoj 400, ruski obrambeni sistem, S-300, Geđina, roleri jada, od vrata do vrata. Od vrata do vrata, to su porcije, vrat, teleći vrat, ovaj svinjski vrat. I šta ste, mi smo danas izabrali, ekipa emisije Gastromaratonac, nešto sasvim drugačije. To je to što smo pričali, novina. Naša poznata jela pljeskavice i gurmanski uštipci sa suvim voćem koji dobiju specifičnu dimenziju, specifičan ukus i gosti se polako privikavaju i polako naručuju malo egzotike. Tako je. U srpskom kulinarstvu. Idemo u korak sa trendovima u ugostiteljstvu. Dobro je to. Važi, mi ćemo sada sačekamo i da degustiramo.
A posle dužeg vremena... Mi ćemo preporučiti upravo to, da od tih specijaliteta da probate, da vidite... Odlično. To će vam ostaviti. Da vi vidite kakav je ukus, pa onda će vaši gledalci... Nek sami prosude. A i mi ćemo. To je to. Hvala vam. Hvala vama što ste došli. Uživajte. Sve najbolje. Hvala. Evo nas u kuhinji kod Dom Geđe, a ovde su neki nesakidešnji specijaliteti. Šta je ovo? To su uštipci. Uštipci sa šljivama, sa brusnicom, smokve, aronije. Šta imaju? Kačkavalj i slaninica. Beli luk i ljuta tucana paprika. Dobro, a ovo kako ovo da budem? Ovo je pljeskavica koja se zove gegulina. Unutra je šljive, kačkavalj, slaninica, beli luk i crni luk. Dobro, a ovo je neko ljubavno jelo. I tucana paprika ovdje. A ovo je, pljeskavica. Kako? Pljeskavica. U obliku srca. Dobro, a kažite mi, koliko dugo ovdje radite? 16 godina. 16 godina, svakata. Znači ova jela su od početka na meni, ste i vi tu i ta jela treba? Pa, nisu od početka, ali ima već par godina. Aha, dobro. Vreme je onda da pečemo, da probamo. Ajmo. Ajde. Prvo idu uštipci, pošto se oni duže peku. Dobro. E sad, trenutno. Čumut. Jeste. Pošto imamo poružbinu crepca na žaru. Crepce, to je zaista dobar specijalitet. Jeste. Obavezno mora da se, posle svakog, da se iščetka, da se prebriše, ili ne smije da ima miris od drugog. Malo namaže? Jeste. Nauli. Da, ne mi se jade. I onda ide na roštje? Ide na roštje. I kako se to peče, koliko dugo, s obzirom da je takvog oblika, a da imate šljive? Pa jedno 10 minuta. Je li to tajna u okretanju? Pa jest. Uštice moraju da se stalno okreću, da se paze, jer je mlevano meso. Za čas, da. Za čas. Zapali se. Pazi tvoje, ne brini. Pa je naporno ovo, 16 godina, da je pitanje. Pa nije, kad volite nešto što da radite, to radite i kući. Pripremate i ručak i... Kada završimo uštipke, onda stavimo sljedeće tamo? Kad su pri kraju, uštipci, onda se stavlja pljeskavica i jedna i druga, pošto njima treba manje vremena nego uštipci. Uštipci su pri kraju, jel? Jeste. Imamo tu jednu vratinu. Jeste, ljubljeni vrat. Bravo. Da mi ovako pogledam, iza ko patram. Ali je ukrito. Ok, ja sam da prođem da uzmem. Evo, hladi ovi ovdje. Dobro. E. Jeste li sa svojim šljivama? Jeste. I kako smo rekli, jeste li sa... Ona može da bude od, i sa kajsijama i sa bilo koje vode. Po želji. Gosta. Otkud ideja ta za šljive, za kajsije, za uopšte ovaj voće?
Eto, pa zato što gazda Slavko je stalno eksperimentisao. Volio je da eksperimentiše, da probava i onda je sve tako kako mu dođe neka ideja. Skupimo se svi, cela kuhinja i on, i onda ajde probamo ovo, kako ovo izgleda, kako ovo je. I tako je došlo do tih. Spoja. Spoja. Bravo. Znači, kuhinje je glavni sud. Pa jeste, znate, nikad, uvijek ono, svi da se dogovorimo, mislim, svako ima mišljenje da li nešto fali, da li nikad sam neću da odluči, uvijek gleda šta drugi misle. Koji je vaš favorit? Sa svojim šljivama. Sa svojim šljivama? Yeah. Hvala, hvala. Aco, pazi, posle dužeg vremena smo se obradovali na komisiji. Ha. Aca, kad je čuo kombinacija slatko-slano... Boga mi. Ajde. Sad ćemo da probamo, može, a? Ajde, može. Vreme. Prilazi. A, ovo, vidi ovo, Aca. Gle, ovo. Pljeska sa sunim šljivama. Ajde, ajde, da se ne hladi. Da se ne hladi, Aco, Bog. Aco. Welcome to Don Gedža. A, better te našao. Šta piješ ti? Ja sam popio 2-3 rakije. Brate, ja sam čuo da ima bezalkoholno pivo. Bezalkoholno pivo? Pošto vozim, ja bih bezalkoholno pivo. Čekaj, gde je Dača? Tu je konobar Dača. Dačo, daj za damu bezalkoholno pivo. Ja ću za čarca. Za pravi muškarce. Izvini, Jaca. Ko pije bezalkoholno pivo? A dobro. Dobro, ajde, ti poštoš zakon. Imamo ovdje i ovaj kamera što se vidi, to je naš drugar Miki. Došao je malo da pripomogne. Tako je. Ajde, ja ću zove. Evo, pljeskavica. Tako je zove, u obliku srca. U obliku srca. Ko voli pljeskavicu u obliku srca, taj voli da jede, ili tako? Ajde da jedemo. Evo, znači, uzmi pljeskavicu. Neka, ajde da vidimo. Evo viš ovo. Ja sam ovo... Ovo su ti... Vidio, ja sam ovo uzao. Šljivam. A joj, koliko je to? Ne, naravno ću. Ovo je pljeska, zbog ovo sam, prije put čuo kad sam čuo za Don Gedžu, sa sunjim šljivama. Tako da, sad ćemo vidjeti. Vidio ovo. Ooo. Reci, jas. Miki snimi ovo. Halo. Kada se vidjela je sočna? Ja. Pljeskic ubija. Kušti pak. Sa čime pre? Šljiva. Šljiva. Jo, ovo pljeska. Ajde vidim s čime ovo. S čime smo uzeli sve? Morat ćemo da... Slobodno ti, da. Koliko je ovo lepo. Dačo, brate, šta voliš ti od ovoga da jediš? Sve. Šljiva. Šljiva, jel? Ma, da. Ovo je uštipak. Sa smoknom. Znaš, ovdje ima kačkavalj, ovo ti ima... Ali dodatak je šljiva. Hvala. Pazi, ovo je sa smoknom. Ubija. Pazi, ja ne volim kombinacije, već sam tu više emisije rekao slatko-slano. Ali ovo se ošte ne osjeća toliko da je slatko. Nego samo da je neko ono... A vidi, ima i pikanterije, ima i ljute paprike. Da. Tako da ono, meni se sad ovo... Slatko je slano ljutom, a ovo je... Au, ovo sa smokvom. Probe. Sad ne znam gdje. Može joj probavamo. Ima i sa aronijom, tako?
Ne, ovo je sa šljivom. E, ali nevjerovatan je taj meni. Probat ću. Nevjerovatan je ovaj. Da. Igra reči u meniju. Ali iskreno, ovaj. Da, i to. Koji naziv je? Jesi snimio meni da prikaže to? Koma sutra. Koma sutra. Vaša kaže, koma sutra je zato ovaj, ako pojedeš to svima se komiraš, kaže, i menjat ćeš razne poze da bi ti bilo bolje. Kao ono davne, kao. A sipaj to, zapukalo pivo. Ej, šta mi brukaš u emisiju, majke? Šta se razbijete laka, šta je to bilo na futbolu? A, brate. Je bilo koma sutra? Bilo je, nema veze, ajde, sve je to normalno. Ajde, živio. Uzdravio. Uživjeli. Pazi. Daj mi da vidimo ovu pljesku. Pljeska, gledaj. Neću da govorim. Joj, ona, brate, evo. Još uvijek pušta ovaj sok. Gledaj, neću da govorim. Ajde, ostavit ću. Da poređujem s nekim. Pljeska sam koji smo jeli, ali probaj. Samo reci. Vreme. Koja kombinacija? Kida. Ali, znaš šta je, po meni je ovdje ključ. Ovo, malo što je zagorelo. Mislim da ga nije zagorelo, nego što je pustio ovaj roštilj. Znači, nije na plin, nego je na ćumur. Da, i ova šljiva što je. Ali to je šljiva, pa to. I ona tu dobije, i onda ti nju, dim, sve se pomeša. Čekaj, ja nisam našao, su mi naručili s brusnicom. Ovo je sa, ja sam probao sa smakom. Evo ti. Sa šljivom je pljeskavica. Iz uve sipala, majke mi kako je. E sad, evo je. Eto je broj. Brusnicu, uštipak. E, došao sam, da budem iskren, došao sam da snimam ovu emisiju onako hladno krva. Kao, idemo da jedemo. Zanimljiva je priča, ono. Kao, roštilj sa voćem. Voće. A možda zato baš, ono, sad se ovako prijetno zaradio. Mislim da je najneobičniji roštilj u Srbiji. Najneobičniji, ubedljivo. I sad ovako, što dosta u meni ima, nema jedna stvar, sad kao pjeskavica svojim šljivom, nego i možda biraš. Mi smo samo, gledalci znaju, mi smo samo izabrali par stvari. Ja sam snimio ceo meni. Ekstra. Prelistao sam ga, tako da ću vam pustiti u kadrovima da se to vrti. Ovaj, taman, da vide ljudi šta je sve u ponudi. Ovaj, ovo pjeska. Pošto na YouTube-u možete da zaustavite u svakom trenutku, onda zaustavite na svakoj strani, ja sam ih listao onako polako, tako da... Ovo, evo pljeska. Srce moje. Srce, ja. Evo, srce moje. E, ja pa... Moram ženu dovesti na srce pljeskavicu. Ovaj... E, sad, šta me interesuje? Kad smo rekli da smo nekim mjestima... Dimljeni... Vrat. Vrat. To je... Slave je rekao, probaj da, ovdje pa da ćemo... Da probamo, pa da vidimo da smo negdje jeli je. Bolje. I to, toliko sam uvereno rekao. Da. Da će sad biti ovaj surovo iskren. Ovaj. A evo, rekli smo, nećemo govoriti, najbolji vrat koji sam do sad jeo je kafana kod Čire u Boru. Evo, spomenut ću. Top je. Dobar. Dobar. Okej, dobar. Dobar. Suj vrat je na mnogo mjesta, ovaj, samo malo ako ga staviš da bude ovaj duže. Ispečenje je savršeno. Da. Malo je deblji, ali šta da mu radiš? Pa bolje deblji na tanji. Tako kažu. Baš se jede deblji, ovaj tanji. Drži tu kameru, bre, šta tu, češkaš telefon. Šta ti plaćamo? Šta ti plaćamo? E, luka nismo uzeli, e. Šta s nama, bre? I zašto smo iz nekoga što sa? Evo, bit ću. Dobro, hvala. Ja moram još da se, još malo se posvetim ovim. Pozi. Evo, brusnica jedna. Meni pljeska. Ubija. Pljeska i uštipci, to je. A znaš što je dobro? Nema
u svim delovima pljeskavice šljiva. I sad negde uzmeš, probaš samo meso. I onda uzmeš neki deo, op, osjetiš šljivu. To je ono. Ali još tipak mi je nevjerovatno, joj, ali prska i dalje. Pogledajte kako to je stalo. Evo s brusnicom. Evo, paprikica, kačkavalj, sve je tu. Brusnica. Znaš koliko komentara tako da bivam? Kao, vi sve hvalite. Da to smo ponovili nekoliko puta. Da, evo, dođite ovdje i sad probajte ovo što smo mi standardnog menija i recite, napišite nam komentar. Ovo je, nije dobro. Evo, evo. Samo ćemo to reći. Gedžosterol, tako beše? Gedžosterol. To je sigurno neka laka hrana. To posto. E, Dačo. E, si vidio ovo ne? Dačo, izvi da ne zaboravimo. Možeš samo da nam doneseš za desert ovo što imate? Klasika. Kobašice, orasnice, baklave. Sve. Sve. Palačinke. Da, da. Hoćete palačinke izme? Naravno. Obavezno, bez palačinke ne idemo kući. Čim ćete palačinke? Ti izaberi. To je to. Imam alergiju na orahe, znaš što? Stvarno? Da, ne iskuči mi neki prihvoj po jeziku. Neću to sad, vam svi da se pojavi. Ali vjerovatna igra reči sa menijem. S300, svi dobro. Ili suhoj. Ali gledaš kao suho, zato što je sve živina. Životinje sa krilcima. I zato je stavio taj imena, nevjerovatno. Pa pazi, čovjek piše poeziju. Privatno. Dobar je. Dobar je. Dobar je. Pazi, sad ćemo reći... Milane, ja ću ovo srce da prepolovim. Ajde. Ajde, ovo je pljeskavica. A da kažem jednu zanimljivost, zašto smo baš izabrali da budemo? E, da. Ovaj sto smo snimili kad smo ušli, pošto Milan je od skoro i ulozi profesora. Da. I kamerman Miki. U tehničkoj školi Mihajlo Pupin u Inđiji. Tako da smo zato izabrali. Tako da, ali pozdrav za tehničku školu Mihajlo Pupin u Inđiji. Tako je, naša škola. I Miki kamerman novi. Isto, profesor. Tako da smo dobar tandem. Profesorski. Ovo je sasvim nešto drugačije. Treba doći... Evo, probaj sad srce pljeskavicu. Pa čekaj, ona je isto sa šijama. Ne. Nego? Nije. Nego? Ona je klasična. Klasična gurmanska. Klasična gurmanska. Vidim da ima ljute. To, pa gurmanska. Klasična. Znači, bez da ima ovih slatkastih primesa. Ali ovo... Evo ovako, da nispojem da ovo je neka kao reklama. Dođite, probajte ovdje i ko ne bude zadovoljen, nek nam piše. Evo, samo ću to reći, što se mene tiče. Ti, Jaco? Zašto neko ko nikada nije bio u Don Gedži bi trebao da dođe? Ali ako uzmemo i svih 16 godina poslovanja, jer su na Dorčolu radili, poslovali, pa su se preselili ovdje, jer tamo, koliko smo čuli, ruši se sve, nebitna cela priča ta. Ti mene pitaš? Zašto neko treba da dođe ovdje? Prvo zato što mi kao narod volimo roštilj, ali ovo je u Don Gedži, u Grinovcima je sasvim nešto drugačije. Znači roštilj koji je, vidi se, kvalitet mesa je neupitan, znači nevjerovatan. I dodao je arome, voća, brusnice, šljive, šta još ima? Aronijama, svega ima, ima sa smokvom, sa jabukom. Tako je. Mislim, mi sad nismo sve mogli da naručimo, bilo bi previše, bilo bi preterano. Suvi vrat, nevjerovatno, znači kvalitet mesa je... I sad vidim, mnogo mi je bio sigurno sebe, kao probajte to, svi imaju neku priču, kao probajte to, nema kod nikog tako, ali ovo ovdje, što se tiče roštilja, evo meni lično. I žena ova Dragana, što je na roštilju, što je rekla, spomenuo 16 godina i ona kod njega. Družimo i 16 godina za roštilj, tu nema greške. Tako, meni je ovo među top 3 roštilja koje sam probao. Meni, za sad, ali pogotovo mi sviđa zašto je ubacio nešto novo. A nije otišao od neke naše tradice. Da, kada pričamo generalno o roštilju koji smo do sada jeli, u vrhu lestvice. U vrhu lestvice. Daleko u vrhu lestvice. To je to. Aco. Čekamo slatkiša. Ćemo napravim odjevu, pa da. Idemo slatkiša, ono, laganica. Pojašćemo slatkiš, pa ćemo odjevu. Može. Sad pauza, malo se opustim.
E, ovde smo malo sad celi, a? Da iskuliramo. U baštu. U baštu. Boga mi ručak je bio savršen. Ma bruka. Čekamo da dođe. Dezert, evo ga i Dača. Stiže dezert. Da probamo, kaže Dača, probajte od svega pomalo. Pa, ali to je dobra stvar, što ste rekao. 4 komada. Da. Palačinke, orasnice, baklave, urmašice. To je to. To je to. E. Može. To će kako jedan kao majstor radi nešto kao privatno kući, kao... Majstor kao će popiti nešto, kažem kao, pa može, kao, pa kao pivo, sok, rakija, može. Može. Tako i mi. Inače, samo da spomenemo Daču, ja moram ovo da kažem. Eto, ja nismo sad znali to. Ovaj, Slaviša nije teo da se hvali, ali ovo ovaj je porodični posao, svi ste ovde uključeni. Ti si isto familija ovde. Dača je donao, dezert. Da. Inače, Dača, ovaj, smo čuli razgovoru da može, je... Može, dođi, Dača, molim te. Dođi, dođi Dača. Na sekund. Don Dača. Don Dača, mlađi, junior. Da. Ovaj... Ja sam Aca, ovako zvanično, jel? Ovaj, priđi ovako malo bliži meni, samo da ti kamera može zabeležiti. Da te oženimo možda, a? Pa nemoj još, polako. Još ne, još ovo, si mlad. Ovo je cveta biznis, tako da ćemo... Dobro, dobro, Dačo. Ovaj, ovdje si 5 godina. Pa da, tačnije u Don Giri sam 5 godina, kako sam završio školu. E sad, ovaj, ovdje smo tačnije od 21.6. jer sam se preselio sa Dorčela, to vam je Ćale isto rekao sigurno. Pa, znate kako, ovde... Neka porodična priča, skroz ono... Pa, skroz drugačije, prvo što nam je blizu, drugo što smo van grada... Ali ono što si, nam, ono što si spomenuo, tvoja majka je... Moja majka je šefica kuhinje, tetka je kuvarica, imamo komšinicu koja je kuvarica i još jednu radnicu koja je isto... Nije član porodice, ali kao da je. Kao da jeste. Tako da, jest. Da nam je tu baš ono... Svako radi svoj deo posla. Radi već godinama, da. Svako radi svoj posao, tako da bizi cveta i to je to. Dobro, super. To je ono zapažanje se opet isposlalo kao tačno koje si jest, ti imao. Da. Znači, najbolje kafane i restorane koje smo obišli do sad su neka porodična priča ili neka priča, možda nije porodična, ali su svi kao jedna familija. To znači, onda, tu svako radi svoj deo posla kako treba i to je, tu taj kvalitet se osjeti. To da, ono. To se radi od srca, bukvalno. Da, znači, neće niko da priprema nešto da proda, ako toga on živi. Je li tako? Da nešto što nije kvalitet. Tako da to je ključna stvar. E sad to je to. Nećeš da se ženiš, nadam se da će neka... Neće, malo, ovo je polako, tako da ima vremena, tako da... Tako a, dobro. Je, strpi se. Strpi se, nema da želiš. Dobro, da se pusti onda. Važi. Dačo, hvala ti. Hvala. A, hvala. Sve, sad idemo da probamo palačinke. Činke pala. Ovo su one domaće, vidiš? Mm? Domaće. Malo prija šećer, priznaj da prija šećer, da. Slatko posle svega onog. Pa i vama je bilo malo slatko, velim. Ali bilo i ljutkasto svega. Stvarno ovaj odličan, odličan spoj. Aco. Vreme da odjavimo. Odjavimo. To je to. Restoran Don Gedža, skroz nešto drugačije. Ugrinovci, 3 km od autoputa. Tako je. Znači, nekako dobro, se nalazi. Nekako dobro lokaciji. Znači, lako se nalazi. Imate društvene mreže, Don Gedža, Instagram, Facebook. Tako da, čuli ste u emisiji adresu. Posetite i probajte ove roštilje koje je skroz drugačiji od drugih. Možda negde još ima ovo, ali mi još nismo sreli to. Boga mi smo obišli pola Srbije, ovako nešto još nismo... Da, ovako našli. Drugačije, a pogodio je baš nešto kažu žicu. Da. Sad... Možda će neko gledajući ovu emisiju doći na ideju da to pravi. Ali ne dođe, da ne. Ne dođe. To je to. Zapratite nas na našim društvenim mrežama, Instagram, Facebook. Lajkujte nas na YouTube-u, subscribeujte se. I to je to. Vidimo se uskoro nekim budućim avanturama. Koje? Pozdrav. Pozdrav. To je to.